Ćao svima, danas ćemo da pričamo o vrhunskim objektivima, dakle da vidimo kojih je to 5 najskupljih objektiva trenutno. Inače, nisam hteo da gledam ono koje su, da kažemo, polovni ili onih koji više nema, nego gledamo trenutno objektive koje možete da odete i da kupite. Pa hajde da se bacimo na listu. Dakle, na petom mestu se nalazi Nikonov objektiv, a to je 800 mm 5.6. Dakle, kao što vidimo, ovo je ogroman objektiv. 800 mm znači da imamo poprilično veliki zoom. A koja je njegova cena? Možete ga kupiti za jeftinih 17.896 dolara. Pozovite u narednih 5 minuta i dobit ćete žvakaću gumu besplatno. Svak slučaju, znači, zaista skup objektiv, ali ovo nije ništa naspram ovih što dolaze. Na četvrtom mestu se nalazi Sigma 200-500 mm f2.8. Dakle, ovdje imamo dve dobre stvari, znači manje žižna daljina, znači nije onoliko veliki zoom kao na ovom prethodnom, 500 mm, ali imamo od 200-500 mm, znači možemo da se šetamo malo, i mnogo važnije je f2.8, znači blenda je samo 2.8, što je na ovolikoj žižnoj daljini zaista jako, jako dobro, što znači da može da dosta svetla pusti čak i na 500 mm, što je zaista odlično. Kao što vidimo, masivan je, znači toliko je masivan objektiv da imate ručku gore. Šta dalje da pričamo? I cena ovog objektiva je 26.000 dolara. Na trećem mestu opet imamo objektiv sa velikim zoomom, znači verovatno treba mnogo para, jeli to ima mnogo stakla, metala i plastike i zbog toga se toliko skupi. U svakom slučaju, na trećem mestu je Canonov 1200 mm f5.6. Dakle, 1200 mm, to je ogroman zoom. Koliko košta ovaj objektiv? Košta jako malih 120.000 dinara. Da je dinara, dolara. Tako da, znači, otprilike da prodate jedno 3-4 stana, možete kupiti ovaj objektiv. Na drugom mestu, napokon nemamo objektiv koji zoomira, nego totalna suprotnost, dakle objektiv koji odzumira. U pitanju je široki objektiv Nikkor 6 mm f2.8. Dakle, ovdje imamo dve brojke koje su jako fascinantne, a to je 6 mm. Sećate se kad sam radio na Canonovom kanalu onaj klip za objektiv od 10 mm koliko je bio odzumirao od mene. Zamislite vi, znači ovo je skoro duplo više odzumirano, znači 6 mm. Otprilike jedino što bi moglo bude bolje od ovoga je da objektiv vidi iza tebe, znači ono bukvalno. Znači to je ono otprilike da staneš u ovu sobu, znači ovde u ćošak, otprilike možeš da vidiš ona vrata tamo. Kao što vidite, onako izgleda malo neobično, znači nije onako, ne izgleda kao konvencionalni objektiv, nego ima tu ogromnu ploču na kraju, ali to je jednostavno zato što je 6 mm, tako da šta da se radi. U svakom slučaju, ovaj objektiv košta, da, također, u stvari, još jedna stvar je blenda f2.8, što je za ovoliko širok objektiv zapravo jako, jako dobro. A to naravno dolazi po ceni, znači ovaj objektiv košta 160.000 dolara. I na prvom mestu, znači opet se vraćamo na objektive za zoomiranje, u pitanju je Leica 1600 mm sa blendom 5.6. Dakle, kao što vidite, opet ovo je masivan objektiv, znači toliko masivan da imate dršku gore, da ga nosite kao kofer. Dakle, mogu misliti koliko je težak. Dakle, ovaj objektiv 1600 mm otprilike možete zoomirati ono u drugu državu. Tako da, košta 2 miliona dolara. 2 miliona dolara je ogromno, znači, za jedan objektiv, što znači da ovo neće koristiti svako. Tako da, eto, to su bili tih 5 najskupljih objektiva, ali spomenut ćemo još jedan koji ja smatram da je možda čak najbolji, najinteresantniji, svakako najskuplji. Dakle, ovo objektiv ne možete ga kupiti. A zašto? Zato što je prastar. Znači, ovo objektiv iz 1960. godine, to jest iz 1960. Znači, poprilično star objektiv. Zašto bi jedan takav objektiv bio na ovoj listi? Zato što je savršen. Znači, zašto je savršen? Sad ćete da saznate. U svakom slučaju, ovo objektiv koji je 60. godina bio naručen za NASA. Znači, NASA je naručila objektiv sa ultraširokom blendom sa kojom će moći da fotkaju mračnu stranu meseca. I to su dali zadatak Carl Zeissu.
Oni su napravili objektiv, znači objektiv 50 mm, blende 0.7. Znači vi sada da imate objektiv od 1.2, to je ogromna blenda i to je preskup objektiv. Ali zamislite vi objektiv sa blendom 0.7. Inače ovaj objektiv je Carl Zeiss, znači, prodao 6 komada NASA, jedan su zadržali oni i ostatak, znači ostala 3, je kupio Stanley Kubrick za pravljanje filmova. I on je ovaj objektiv koristio, znači on ima toliko široku blendu, toliko propušta svetlost, da je snimljen jedan film, znači nekoliko scena, bukvalno uz pomoć sveće samo. Znači, jedini izvor svetlosti je bio sveća. Znači, eto, toliko je široka ta blenda 0.7. Znači, kao što sam već rekao, samo 10 objektiva je napravljeno i više, znači, ne možete jednostavno kupite, možete da iznajmite za ogromne pare, znači nekoliko hiljada dolara dnevno košta iznajmljivanje ovog objektiva, a kada bi se prodavao, procenjena vrednost mu je na preko 20 miliona dolara. Znači, da li vi možete zamisliti da za jedno, znači, za jedan proizvod, jedno parče metala i stakla da date 20 miliona dolara? Ali jednostavno, znači, vi ne plaćate staklo i metal, nego ta tehnologija nije bilo lako napraviti 0.7 blendu. Tako da, eto, znači, ovo je meni verovatno najzanimljiviji objektiv. Ne zato što je najskuplji, nego zbog te blende. Znači, ja bi sad mogao opušteno da snimim klip sa ovim objektivom, da totalno isključim sva svetla u svojoj sobi, upalim sveću, negde stavim i mogu da snimam klip. Znači, eto, zbog toga je meni jako zanimljivo ovo. Tako da, eto, videli ste koliko objektivi mogu biti skupi i koliko mogu biti zanimljivi. Tako da, to je to.